Pa bilo je fenomenalno, jeste da je bilo davno, ali taj prvi debit ću pamtiti do kraja života. Pa nešto ne volim da sudim o sebi, da dajem neki, da kažem, sud, ali ajde da kažem, ne znam, protiv Liverpoola možda mi je onako, možda, bilo mi je najlepša, eto. Pa nisam neko ko voli da ulazi u neku raspravu sa protivničkim igračima. Sad, sigurno da je bilo neko koškanje, ali ne mogu setiti. Najveći blam, pa verovatno neka 100%-na šansa. A to je, evo, setit ću se protiv Bate Borisova ovde na Marakani, gde je neverovatno kako se omaše loptu. Igramo na različitim pozicijama. Najbolji vozač od saigrača. Pa iskreno, ovaj Krle se nešto hvali, ali ja ga nešto nisam video. Uživo kako vozi, igramo ovu formulu neku u karantinu. Tu sam mnogo bolji od njega, ako vozi tako auto, onda ne valja. Srđan Babić. Ne znam, ne mogu da setim. Pa, Velja, verovatno. Pa, onaj za plakanje. Mislim, smešno. Smešano, ali plače. Koji sport? Pa nešto, u poslednje vreme slabo gledam neki sport, ja sam fudbala, tako da... Nemam pojma, ajde, nek bude rukomet. Pa, moram to da kažem da je to moj cimer. Mislim, cimer. Neću ja kažem cimer, on mi je više od saigrača, to mi je veliki prijatelj Srđan Babić. Posljednji film koji sam gledao, to je bio ovaj novi sa Lebronom, ali nisam gledao kraja pošto sam zaspao. Pa sve jedem. Nisam dugo jeo pljeskavicu, ali luk obavezno. Pa crvena. Pa slušamo sve pesme, bukvalno, tako da ne mogu sad izdvojiti, ali sve slušamo, bukvalno. Da nisam fudbaler, ne znam, možda bi bio teniser. Šalim se, naravno, nemam pojma. Nisam razmišljao o tome.